Gospodin Čelar, dobar dan. Dobar dan, želim. Ajde, ja ću vam kazati dobrodošli u Pirot, mada će se to desiti u petak. Odmah ću vas pitati. Hvala vam. Da, kada su Dragan Tomašević i Dragoslav Josić razgovarali sa vama, šta ste znali o Pirotu? Šta je odlučilo da prihvatite ponudu? Pa ja sam i njima rekao, ja sam nekoliko ponuda iz prve lige Srbije odbio baš iz razloga što mi se nisu svidele sredine i nisam imao dobre vesti o tim klubovima, neću vam reći koje su to sredine, međutim u vezi sa Pirotom je sve drugačije. Čuo sam da je to fudbalska sredina, da postoje odlični uslovi za rad, da ima fudbalske publike i da ljudi u Pirotu znaju šta je dobar i kvalitetan fudbal. Ja sam malo pogledao sam vašu karijeru, vi ste ponikli, ja tako kažem, u radu, imali ste jedan period kada ste stažirali, da tako kažem, bili na edukacijama u Italiji, Španiji, radili ste u Bačkoj kada je bilo u Superligi. Šta u ovom trenutku za vas kao prilika, kao za profesionalca, znači Radnički? Pa da vam kažem, moj prvi samostalni posao ili kao šefa stručnog štaba je bio u Bačkoj, međutim moja karijera asistenta ili neko ko je korak po korak gradio svoju trenersku karijeru je mnogo duže i ja sam uglavnom cijelu moju trenersku karijeru proveo u Superligi. U jednom momentu sam bio i direktor škole u Voždovcu i bio sam i u tom omladinskom futbalu i generalno i taj segment trenerskog posla ili organizacije u klubu mi je poznat. Međutim, u ovom momentu Radnički za mene je veliki izazov. Nisam radio u prvoj ligi Srbije, uglavnom sam bio u Superligi, međutim dosta dobro poznajem ligu i pogledao sam nekog sa Radnički. Zaista jedan dobar potencijal i da Radnički izazov za vas, rekao bih. Ma, jedno čekam da dođu u vaš grad i da kontaktiram iz stručnog štaba, da napravim taj inicijalni sastanak sa igračima, da popričam sa kapitenom, sa zamenikom i da napravimo jednu dobar ambijent i dobru atmosferu u vrtiru za subotnju utakmicu i onda od nedelje tog dana oporavka da krenemo u jedan ozbiljan rad koji će nam veriti rezultat u narednom periodu. Ono što je interesantno da Radnička igra i da debitujete protiv Bačke ekipe koju ste trenirali. Ovo tamo je jedan lep period, gdje sam dvije sezone u Bačkoj, imam tamo dosta prijatelja, međutim to ništa